Nepoznati napadači upucali su Olivera Ivanovića jutros u Kosovskoj Mitrovici. On je ubrzo podlegao povredama. Lider građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda, Oliver Ivanović ubijen je u pucnjavi koje je jutros oko 18:15 časova dogodilo u Kosovskoj Mitrovici. Kako kaže Ivanovićev advokat Nebojša Vlajić, Ivanović je nažalost podlegao povredama. Izgleda da je već na listu mesta preminuo. Koliko znamo za sada, zadobio je 5 proslavnih rana. Odmah je prevezen u bolnicu, lekari su pokušali da ga reanimiraju, ali nije bilo spasa, priča Vlajić. Kosovska policija je potvrdila da je Ivanović upućen u bolnicu i da trenutno nema više informacija o napadu, piše Koh. Zamenik komandira Kosovske policije za region Sever, Besim Hoti, izjavio je za portal Kosev da sve policijske snage tragaju za napadačima na Olivera Ivanovića. Poslali smo jedinice na teren. Jedinice su u bolnici i ispred kancelarije da to utvrdimo i služba, kazao je Hoti. Kako prenose mediji, u Ivanovića je ispaljeno više metaka iz daljine, a potom je napadač prišao i još jedan metak ispalio Ivanovića iz neposredne blizine. Zbog ubistva Olivera Ivanovića i pretnji predsednika Kosovske skupštine Kadri Veseljev, predsednik Srbije Aleksandar Vučić u 12 sati danas zakazuje hitnu sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost. Predsednik Kosovske skupštine Kadri Veseljev u govoru na spomen akademiji za žrtve masakra Račka rekao da nema međunarodne pravde bez pravde za Račak. On je nakon toga dodao da Srbija ne treba da pokušava da se vrati. Srbija neka ne pokušava da se vrati, jer se nećemo zaustaviti do Niša. Ova zemlja će postati slobodna, samostalna i suverena. Bilo kakvo ugrožavanje dobit će zasluženi odgovor svih Albanaca gde god da žive, rekao je Veseljev juče.